Moguće si to pričala, a? Nisam. Jeli? Majke mi, ne, evo, pitam te, samo mi reci, ali moguće si to pričala? Ako ti kažem da nikad o tebi ništa loše nisam rekla ni na se našu vesu. To sam ti rekla žunaj dan kad se slađa klela i lagala. Pa kad si uveče za stolom čuo šta priče, kada je ustala i kad se klela i lagala za drugu temu i kad se rekao ja sam verovao kad se zaklala. Ti kažem, ako ti ne veruješ u moju iskrenost, u vezi misliš da bih ovakvu budalu pravila od sebe. Je li moguće da si toliko glup da kad god se s nekim svađaš da te umeš osvađati da ti veruješ? Nisam ja glup, pre meni je on zakunuo pokojnog vrata, ja te pitam, to ti kažu. E da mu veruješ, pitan te kome veruješ. Je li neko mora, neko neće držina kletve jača nego neko sa kim si šest meseci, Marko? Zato što si to meni pričala u svađi više puta? Šta sam ti pričala? Pa to. Da mi je žao što sam ostavila dečka zbog tebe. Da. Šta ti uvek govorim i kad se posvađamo i kad raskinemo da mi nije žao? Jer ti uvek kažem i da nisam se smula s tobom da vjerovatno ne bih ni bila u toj veci kada izađem. Ne vjerovatno, nego sigurno, pa onda. Pa da, zato mi je čudno da to pričaš. Razumeš? A kad sam mu to pričala? Pa ti si uglavnom s njim posle svađe pričala. Uglavnom si s njim išla posle svađe da pričaš. A što ti ne kaže nešto istinito loše iz naše veze ako sam mu se poveravala? Što ti ne kaže nešto što već ti znaš? Nije ni bitno, kažem ti da sam šest meseci bila s tobom iskreno. Ma ne kažem ja da su tvoje emocije lažne. Dobro, mogu da ti kažem još nešto. Ne kažem ja da su tvoje emocije lažne. Kažem ti da se nekam nijednog trenutka što sam ostavila nikoga zbog tebe, ti vero koga voli. Ako sam ostavila štapovac. Ne, ne kažem ja da ti nemaš emocije prema meni, ja to ne kažem. Niko ne sumnjava tvoje emocije. Ja ti vam pokažem da se nekam što sam ostavila nikoga zbog tebe i to je to kraj. A dobro, bolje mi kažeš da si to pričala u besu nego da nisi pričala. Razumeš, možda si rekao u besu. U besu nisam rekla nikad, takve stvari ne govorim u besu i ne poveravam se nikome u besu. Dobili ste šta ste htjeli, ostavili sad, vjerujte. Nisam ja hteo ništa. Hteo se, čim može svako da ti pomuti mišljenje u meni? Ne da mi pomuti mišljenje o tebi, nego o tome što si rekla, čoveče. Ako ti kažem da nisam rekla. Nisam rekla. Mi ne veruješ. Nemoj mi verovati. To je to. Ja ti kažem da nisam nikad. I kažem ti da nikad ružno za tebe kao osobu nisam pričala nikome. Ali ne možeš ti mene da trpiš više. Da ne možeš da me trpiš više, si pričala to? U besu sto puta sam da ne mogu da ti podnesem. Ne, nego da me trpiš više u vezu sa onom i to, da ne možeš da me trpiš više, si pričala to? Marko, ja i ti kad se svađam, oni slušaju sve od preko puta. E, si ti pričao niti da si ti nesrećan u vezi, jesam te ja napadala za to ili sam razumela da si rekao to, jesam ti obesan? Dobro, meni je bitno da mi kaže da si rekao obesan i da sada mi... Šta? Pa to što si mi sad rekao. Da ne mogu da te istrpim više. Da, i ovo drugo, ali dobro to drugo kažeš da nisi. Ovo drugo nisam dobro. Rekla ni u besu ni nikako. Dobro, ne, ne trpim više, to ti kažem i kad nisam u besu i kad ovako. Da se slagamo, ne mogu da trpim više. Dobro mi je to bitno. To da me trpiš manje više, ali mi je ovo drugo bitno da nisi pričao. Ti mene da voliš jer je to ti mene da veruš nikad ne bi poverovao u to. Da si imao podno za ovih 10 meseci smeo, ti su na stvari rekao mi nemojte da me mešate. Rekao sam ja da me ne mešaju. Rekao mi, svađite se ovako. Pa ne braniš me nikad, nikad me nisi ni branio. To je najviše što ti zameram. Uvijek sam te ja branio. Što kada se posvađaš sa mnom, želeo si da me svi napadaju. Uvijek sam te ja branio, nisam ja želeo da te svi napadaju. Kad sam ja želeo da te svi napadaju? Uvijek kad se svađaš. Ne, uvijek sam te ja branio, nego možda ljudi vide u kući nešto drugo, bre. A šta drugo vide? Šta vide više drugo? Neka vidiš šta hoće, ja znam šta je bilo u mom srcu, znam da sam čista. Ma niko ne osporava tvoje emocije, ja ti kažem. Neka vidiš šta god hoće. Niko ne osporava tvoje emocije, ja ti kažem opet, čuječe. Ti ja kad ti nešto pitam, ti mi kažeš ja sam bila čista prema tebi, ja ovo, niko ne kaže da si ti bila prljava. Rekla si ljudi u kući vide nešto drugo. Niko ne kaže da si ti bila prljava, čuječe, i da tvoje emocije nisu bile čiste. Nisu bile ni moje, nisu ni moje bile drugačije.
Niti sam ja tebi pokazao manje nešto vernosti, ni tome što ti meni pričaš stalno, da si ti meni bila verna. Ali si pokazao da se sladiš, da kada nismo zajedno da me svi napadaju. Ne sladim se ja uopšte. Pokazao si da veruješ u to da se namerno svađam sa tobom. Pokazao si u to da ne staneš nikad u odbranu. Za šta da stanem u odbranu? Zato kada ti za devojku viču da je kurva koja je uzela ovog dečka, da se zajebava s njim 5 mjeseci. Tebi neca kad je pričao da si kurva kad si bila u vezi sa mnom, ja sam teo, ti si me sprečavala da ne napravim fizički konflikt neki. A sad mi kažeš da to spreči. Ne moraš. Ne znam da li se sećaš. Kad ti je on to pričao, kad si bila sa mnom u vezi i kad nisam čuo ovo da si pričala, razumiješ? E, pa žao me što te nisam pustila da ga istučaš, sad sam debelo lažljivo govno, nepredno. A ti dolaziš na ono što ti ja pričam. A? Jeli? Na koje? Pa na ono što ti ja pričam. Osim na to da sam sama. I da svi jedva čekaju da imam neki haos s tobom i da mogu da mi udaraju po tome, da ne mogu ništa da im kažem. Ne da ne mogu ništa, ne možeš ništa da im kažeš, nego oni... ti mora da shvatiš da će oni po tome da ti udaraju sad, čoveče. Pa kad bih znala da ti nećeš verovati, bilo bi malo. Ne, nego si ti došla mene da uhvatiš za vrat što se svađaš s njima, čoveče. Ne, nego sam ti prišla i ti... Ja sam te pitao samo jesi to pričala za kunumicu pokojnog brata, jesi počela za vrat da me hvataš. Pa zato što ne možeš da veruješ. Pa moram da te pitam, ja te pitam najnormalnije samo za kunumicu pokojnog brata jesi pričala to, ništa te drugo ja nisam pričala. A šta ti uvek za vrbu svađamo što ti s drugima pričaš o meni, što uvek ti govoriš? Ne, ja pričam o konfliktu koji nastane. A da li ja pričam o konfliktu koji nastane? Pa, evo, viš da ti pričaš, ne znaš šta pričam. Pa šta pričaš ti kad se posjećaš sama? Pa ne pričam ni sa kim uvek budem sama. Ne budeš sama, budeš sa Slađom i sa Necom i s ovima što ti pričam. Kada budem? I s Brendonom. To sam bila samo kad si bio u zatvoru. Ne, s njima provedem. Pa kako jebote kad sam se posjećao s tom preki dan, sedali s Necom ovdje na klupi, jebote. Baš me briga, verujte vi kome hoćete. Vi ste moja kasna. Ti sediš sa svima njima, čoveče, i sad svi ti s kojima sediš pričaju to. Pa zašto se druže sa mnom onda? Zašto su smradovi? Što se svađala sad ti s njima uopšte? Sa Palčicom? Da. Zato što mi nije dala da se šminkam, a idi pogledaj kako se šminka uopšte nisam smetala. I rekla mi je da to što sam ja izjebana i šutnuta od strane tebe, da to trebam da rešim na drugoj strani. Da. Ne, nego što si izjebana i nesrećna, to ti je rekla. Da. Ali ti si sa njom u vezi bila, što ti to pogađa, čovječe? Pa šta sam ja rekla, samo onda da je to njena mama. Tako jeste. A onda se Neca ubacila, sam mu rekla, viči javi kad tvoj brat vređa nekog. On kaže šta moj brat radi, ja kažem kad sve ovde devojke naziva kurvom i kad 10 dana od njega ne mogu da spavam, on kaže hoćeš sada ti kažem, to si ti. Ali ti sad, ako imaš poštovanja prema meni, nema veze da li si sa mnom u vezi ili nisi. Ne treba da ulaziš u konflikt i da se svađaš da tebi neko priča ovo ili ono, jer svakako mene tera da to reaguje. Razumeš? Videla sam kako da me napadneš zajedno s njima. Ne da te napadnem s njima. Viš ti koliko si ti jadna. Pa šta sam trebao da istučem sad Necu, ne razumem. Pa ti bi volao da se ja diskvalifikujem. Eto vidiš kako pričaš. Pa ti si to meni više puta u svađi rekla. Razumeš? Pričaj ti samo tako u meni. Volela bi da se diskvalifikujem. Okani me, sidi napolje. Naš. Nek Bog da sve meni što želim tebi. Ako želim tebi diskvalifikaciju, nek se desi meni. Ne, nego ti kažem da ne bi trebala da ulaziš s ljudima u konflikte sad. A šta ću da ćutim i da ona uzme da mi se... A niko tebe nije vređao sad iz čista mira. Niko te nije vređao iz čista mira sad. Nije me terala iz čista mira. Kažem, niko te nije vređao iz čista mira. Nije mi iz čista mira rekla to da ako sam izjebana i nesrećna. Jel mi nije iz čista mira? Jel se Neca nije ubacio iz čista mira? Jel ne ga neko dirao? Ma dobro, pusti to što se ubacio, nisi trebala da nastavljaš konflikt s nečim. Pa jako se svađam sa mnom, šta ima s tobom, na primjer, i sad neko treći da se ubacuje, da me napade, šta Neca ima s Palčicom da se mešam svađam? Ja ti kažem da bi trebala sad da ne ulaziš s ljudima u konflikt uopšte. E, pa ulazit ću. Razumeš? Pa ne poštuješ me uopšte. Pa ne poštuješ ni ti mene, pustio si sada da veruješ njima i pustio si da me napadneš zbog njih. Nisam ja verovao njima, ja sam te pitao, čoveče. Ko što si ti mene pitala kad je ova rekla da sam ja pričao? Ja sam te pitao. Što da te ne pitam? Stani, i sada si još... Normalno ću te pitam. Pa ti ne čuješ sada za me nešto pričao, ono valjde bi me pitala. Ne bih te pitala. Ma kako da ne, ti si poznata po tome koliko meni veruješ. Ali zato što ti pričaš. Šta pričam ja? Sve najgore o meni. Ja pričam u svađama, čoveče. Kad se posvađam s tobom oko čega je nastala svađa i šta mi smeta i to je to.
A ti si onda mogao da pomisliš, pa možda je u svađi rekla šta ima veze. Iako znaš da ne govorim to ni u svađi. Pa zato sam došao ovdje da te pitam. Da li si rekla u svađi ili šta si rekla, druže? Razumeš? Nisu mi samo da odim svoje mami više. Da vas ne gledam nikog, prokletnici jedni. Svi ste toliko kvarni prema meni da to nije normalno. Ma ti si kvarna prema meni, druže. Aj bre, pusti me te patetike i tog plakanja bre, i tog dozivanja mame. Pusti me tih fora bre, majke ti. Ti najstrašnije vređaš porodicu ovde bre. Najstrašnije vređaš i mene i sve žive. Poslije kad ti neko nešto uvredi, onda zoveš u mamu. Aj bre, pusti me tih bre, foliranja bre. Ti sad to deraš da me pusti me foliranja, kažem ti. Zoveš ti mamu, kao tebi neko ovde nešto radi. Tebi niko ovde ništa ne radi, ja prvi. Ti nikad ništa nisam uradio. Niti sam te prvi uvredio, niti sam te prvi. Ne mrzim te ja. Ja sam jedini ovdje koji te voli. Pored toga kako si se ponašala me. Pored mene. Ne voliš pored me, toga. Najgoru si napravio od najgore. Pored toga, ne, nisam najgoru napravio od najgore. Jesi, ne, od najbolje si napravio ne, najgoru. Ne, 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 boga mi ne. Nisam sigurno. Od verne to si napravio sam... varalicu. Nikad ja tebe nisam... Koja od varalica, druže? Od poštene si napravio kuru. Hvala me, pa sad pričamo o tvom dečku kog si ostavila. Šta pričaš ti, bre? Šta, o čemu ti pričaš? Zbog koga? Zbog tebe. Pa? Jesam ti ja to nekad rekao? Ja sam tebi nekad bila neverna. Ja ti kažem da u odnosu sa mnom sam prema tebi... Da ne volao kao Boga! Ja tebe isto. Ja nisi tebi bio veran. Jesam. Nije si vrtao si me. Vrtao si svaki deo popića. Jesam. Uvijek sam te voleo. Pa šta ti meni još da kažeš da si me volela tako što si me vređala? Ja što sam ti vraćao uvredama pa te nisam voleo. Ma nemoj. Malo. Nemoj da ti da mi ti pričaš, molim te, o povređenju. O, tebe, ja sam tebe mnogo povredio, ja sam tebi se poigrao s osjećanjima, ja sam tebi ne znam ni ja šta uradio. Nemoj da mi glumiš tu žrtvu, molim te. Najlakše da uzmeš da plačeš. Pa neće da me svi napadne. Ma ti nikad ne vidiš bre šta ti meni kažeš, nego uvijek vidiš šta tebi se kaže. Nikad ne pođeš od svojih postupaka i od svojih reči, uvijek polaziš od mojih. Neću da se svađam više s tobom, Marku, molim te. Uvijek polaziš od mojih. Ajde, molim te da ostanemo, ne moramo ni u dobrim odnosima, ne postojiš za mene, ne postojim za tebe. Pa što si mi prišla na tamo na krevetu da me hvataš za vrat? Da te pitam, da li moguće mi... da veruješ? Daj mi jednu cigaru, molim. Što si mi prišla onda tamo da me, ti, da me hvataš za vrat i da me to pitaš? Zato što sam videla da veruješ u to? Ne, ja sam te pitao, samo je to istina, druže. Ja te pitam, je li to istina? Je li moguće da si to pričala? I ti mi kažeš nije ili rekla sam zato što sam bila nervozna. A ti vičeš od mi se zakleo. Pa kažem ti da mi se zakleo u pokojnog brata, ništa drugo. Ali onda nemoj da pričaš kako ništa.